Pozdrav svi moji mama, tati, mojići, danas ćemo igrati polavtur ili ti bilijar sa mojim drugom. Ognjenom. Čekaj, ovdje sad ću te ja pozovem. Inače, ljudi, Mate ima nekih problema sa snimanjem... Gameplay-a. Gameplay-a, može samo da snima nešto ovaj polaj tur, a inače ja i Mate smo zaluđenici za ovaj polaj. I tako da... Želimo da vam se zahvalimo za 31 subscribe. E bre, 31! Za 31 pregled na prvoj epizodi polavi tura i... I otvarili ste, hvala vam. Dosta, znači ako cepimo na ovom 30 nešto, znači stvarno ste najbolji onaj... Što više imamo pregleda, to mi sve više znači za pregled za kanala i... Mi nismo kao neki... Mi volimo ovako da se snimamo ovako neke gameplay-eve, poput polaj tura, evo tako. Tako, razni gameplay. Odigrao sam već. Ej, jebik. Nisam lepo procenio. Ali, što ti je te u lošu poziciju? Ej, jebik. A što misliš da me pobediš sad? Što? A što misliš ono da me pobediš? Koji sam debil? Vidi, imao sam tole. Izvinite ljudi zbog poteškoća. Izvinjamo se zbog tehničkih greška. Kad se naguži ovako ovdje gužu ova... Inače ljudi, očekujte sigurno gameplay Euro Truck ako popravim to za snimanje gameplay-eva. Pošto vidite, mogu samo ovu crtu ovdje da snimam. Kad mi se pojavila crta. Samo mogu neke mini igre i to. Ubac. Posle ovoga izlazi najvjerovatnije live stream. Tako da ono... Sigurno će zaći. Da. Znači, kad bismo od prilike trebali da krenemo, možda oko 10. I može sad da se ne znam vidjeti. Pa, posle ovog je playa da ga objavim. Ne, stignat ćemo 3 partije. Prva partija. Jeste ovo prva partija. Sad čekam, znači Matke, ja ću da isključim ovo. Blokirao sam ti ovo za poruku. Ko je bre? Ovo za polaj tur, u polaj tur. Inače, znaš koji je najjači jedan od jednog sapu? Pošto 2,5 miliona. Ujeb. Omega štab. Znači, sine, taj štab imao... Pa je to auto, a? Ima i ključe, jesu upali, a? A? O jebe. Ja rekao, je li to auto? 3-3, ogi. Pa... Pere, pere, pepe, pere. Pere, pere, pepe. Ognjene, Miran. Kuc, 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 Miran. Zabagovalo mi nešto, sam jako udario vas. Evo. Znači, ljudi, meni malo baguje zato što snimam. Što bačeš tu? To je. Ne crnu jebem ti, dete. Nemoj da čuješ. Pip. Pip. Pika, pika? Ne, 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 to kao u epizodi, kao u... Ajde. Znaš ono, filmovima i tako da... Ne u filmovima, u emisijama oni. Kad se neko iznervira. I onda...
Inače, ljudi, nema puštanja, znači, možda će biti u jednoj epizodi, ali u ovoj neće sigurno. Jeste, i to ja vjerojatno pustiti imate dok šta to vezma. Da. Znate se, ljudi. Ali ići ću ono da vežbam sa kompjuterom. Mislim, ono sam da vežbam. Znate se. A dobro, sad sam bacio 6. Od jedan put, bez... Dobro, ova na kraju, nisam nekako da mislim. Ali pazi, bez kraja. Evo ovog je pobudio prvo, idemo revanč. Ja sad spomenim, gdje ćemo? Ja imam inače ovaj doma ja. Čekajte, ljudi, samo ne isključim ovu pusta da vam ne bi... A, to sam ja isključio davno. Da. Inače, pa jak, šta? Pokazao da je pat ja. Evo vam pokažemo još jedan put ako niste vidjeli koje ovdje svi ima štapova. Znači ovo su jedni od dobrih štapova. Imate jak štap jedan. Ali ja, ljudi, nažalost. Sirota, nema pa. Inače, ljudi. Ovaj, Mateja daci u bok štapa. Inače, nije radio unboxing, ali review je sad radio. Tako da ovo. Inače, Mate, ja bismo hteli da snimamo taj što nije htelo. Aj, aj. Vidiš, ovo se sad naguzilo, sve mora se raspati. Ako nisi ubacio, sad ću ja to da uradim. Ne bih da radiš, to je da igraj, bre. Pa šta da igram kad si me zauzeo ovdje? E, možda ubaciš i tvoju. To! Ja daj, ti su sad meni dve! Imam tri sad baš ono na rupama. Rekt. Sad... Idemo da odigraš pade. Pa nemoj džabe i moju ćeš ubaciti. Dar je u tu žutu. Iskrivi, a ja, da možem mokte. Pa pik mi je samo pavno. Šta bude, bude. O jeben. Znači, da li tvoje ubacim tvoje? Gle! Rekt. Nemoj ti da počeš da cepaš sto. Ču razbijem ruku, bre, trc sto. Skoro je to baš povoljno raditi. Joj, Martinele! Jao, što si zajebo ti? A kad si mogu da ubaciš? Ej, ja sam glupo odigrao sad, brate. I glupo ubacio sam tvoj opet. Da li je ovo normalno? A, Ogi, da li je normalno? Opet sam ubacio tvoju. Volim žene, volim sve. Neću, valjda. Pazi, rekao sam valjda sad. Pušta pesma, nekad se peva. Ima nekad za pevanje, ima nekad za copyright. Mislim, čuje mene što sam joj rekao. Da, ako mi se namestila. A šta, ti baciš sad još jednu i to je to, brat. A bacaj, bacaj. E, ja te gdje sam. E, loša pozicija, brat. Ne pa nije ti baš dobra pozicija. Što igraš tu? Igraju dole zeleno.
Pa te ja dole zelenu, bre, što igraš tu crvenu, dao si lud. Ajde. Ljudi, da. Ljudi, izjebao sam se. Uo, sam Diogi namestio belu, brate. A gotovo, puno se. Evo, sveća partija, znači 2-0. Izgleda će biti 3-0. Inače, ljudi, ovo je slika kad Jogi peko rakiju. Vidio sam. Bam! Kako, bro? Meru, meru, ne veru što reru, ušva lera, vera, vera kao kera. Meru, ti ubacio na keke. Mateja će me raditi ako budete... Radi, ako budete ovaj... Na primjer, Matej dati 20 saba, Mateja će raditi neki specijal. Ali taj specijal... Šta kaš oni? Pa treba mi da radiš neki specijal za 20 saba. Ja, ja. To još kad ih budem dobio, baki. Pa jest, ovo je Martin kanal. Ne znam, vidjet ću nešto. Live. Ili live, da. Znači morate da udarite... Povodom 20. 20. Saba. I... Mora da bude na ovom klipu 30 prikaza i neko, i 5 lajkov. A nemoj zajebavati ljudi još. Dobra, i neću. Ako vam se svidi klip, vi to uradite. Ako ne, onda... Što da kupujemo, kao možemo da... Orobimo. Nego ja se samo... Te prave razlike... Ne volim se... Ajde, sad. Hoćeš raditi room tour, da? Da, da. Inače ako Mateja sad izgubi, ćemo radimo Mateja neki challenge. Neću. Radimo challenge. Koji challenge, bro? Neka. Ko si? Da me ti, da me pobediš sam, da me odereš ko jarca, neka. Ja ovo moram da podere, ovo moram da porazbijam. Razbijaj sinku. Ja baš lep, ostaći. Čekaj, ovaj meč i to je to, a? Jes. Ovo, pa špatel. Prestani, bre. Ti igraš, jebote. Joj, gle, bre. Ja gledaš, šta čovek lupa? Ja nisam ni vidio da ja igram, jebote. Sve nešto zaburio. Jesam se nešto zaburio. Šta ljubim, dečak? Šta ljubim? Nije, nešto sam se zamislio. Pa, mislio si se ti, da ne kažem nekoga. Nej. Ne moram da kažem u koga se ti zamislio, znaš? Dobro, neće reći. Pa nisam nekog koga. E, pa šumatori ti, ako kaže ću tebi, kažem šumatori. Dobro, matori, ja neću reći za...
Koga? Ja dobro, početno slovo. Nemoj da si rekao, ja ću reći cijelo ime. Šobitani. Kako ja igram, bri? Što radiš ti, Mateja? Ne znam. Ajde, ajde, ti trebaš igraš, ja ću baciti. Ja se zapričam s tobom i ne vidim moje vreme. Pa gledaj, brate, šta radiš ti? Ajde, ajde, igraj. Zato nije ovo puštanje, mislim sam... Pošto red na mene bio, ja sam se nešto zamislio. Jest, i neću. Jem. I omaš je, brate. Nije prijateljski to da se... Nešto namještaš ti tamo. Ajde, završava, gotovo. Koja je malo? Šta je tebi ostala jedna lopta i crnu ubaciš i to ti to. I ja zavići se ti. E, Marta, sad ti možeš mu tako. Mogu. Ali da promašim ja lagano. Lagano? Ali znaš što znači lagano? Što tu igraš? Ne! Što tu igraš? Čut bre tu! Na medalju sam odigrao. Skak. Ne! Ne, ves! Ne, drugu! Ču ti bre zibre? Ko tebi sapito? Sapito zelenu. Ču ti bre tu? Si ti gru? Ka čirko? Puca! Nisam mogo namotan više, bi udarao drugu lopticu. Mogo si. Nisam! Jebote, bi zvedla 18 minuta. To! Izgubi. Tako da ja ću da mi klip, mata, tako? Nećeš ti da ne reš ništa. E, vidite ljudi, pukao sam. Ok, to bi bilo to što ću ćeo epizode, nas se da vidimo su sljedećem. Čekaj. Moram uzem pare. To! Ok, to bi bilo to što će ovaj epizod, nadam se svi da vidimo sve u sljedećem. Pa!